Bez dlake na jeziku, voditelj Mile Milošević večeras je zadužen da prenese za drugarima sva pitanja gledalaca. Narodno pitanje bilo je za Gagija Đoganija. Rekao si da Mima nije primila K nikada i da bi je ti smirio rado. Kada ćeš to učiniti? Pa rekao sam, ali ne bih to da komentarišem, u svađi je to bilo, rekao je Gagi. Nije meni rekao, rekao je to kada sam izlazile sobe, ali oni meni nemaju što da kažu, osim toga da se nisam ofarbala, da nisam imala ovo, ono, rekla je kratko, ali jasno, Mima Živković.